Ko Miroljub Petrović, ono što kaže, Beograd na vodi, Beograd na govnima. Ali jeste, brate. Kaže, platio sam oko On je lud, brate. A nije normalno lik. Ja ga obožavam. I ja. Ali preinteligentan. Jest. Znači, Preinteligentan. Ali on previše, kao pretjeran u objašnjavanju Da, nekom, da. ali pravedno razmišlja on. Da. I po starinski kako bi nešto trebalo i sve lepo. Da. Porodica, Jest. kako treba... Pa i se škola hrani, kraj nešto. krajeva, brate, iskreno. I ja ne volim to. Slušaj ovo, davno, kao pojavio se tu, znaš ono, i s vama se to vjerojatno dešavalo, kao, ti si Bogdan, super, ono, imamo menadžera, super za tebe, on će ti napravi mnogo para, ono, i ja rekao, ajde, znaš, ono, Jo. i zovu oni mene i neke novine, ne znam, pitale kao, ajde dođi na intervju. I ta žena tu sedela i kao pitao ne mene, što misliš u vezi škole? I ja tu iskinjam nešto, ono, i ja pogledam u nju, ona kao ne to, moraš ovo da pričaš. Jo. Kao, moraš da pričaš kao sve najbolje o tome, zato što Scenario. se deca ugledaju na tebe. I onda sam shvatio, brate, znaš, ono, počinješ da lažeš ljude. Da. Na neki način. Pa normalno. Ne razmišljaš tako, a kažem, da, treba da učite da budete Vukovci. A meni to nije u glavi. Da.